Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u večerašnju emisiju Pitanje i odgovor i odmah na početku vam predlažem da svakako narednih 90 minuta provedete u društvu sa nama, zato što mislim da imamo izuzetno elokventnog i zanimljivog gosta pred kojim se pisala istorija i koji je na određen način sam pisao istoriju. Čuveni rektor Prištinskog univerziteta, profesor Radivoje Papović. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. I neizmjerno mi je drago evo što ste tu, zato što sam sigurna da ćemo na temu Kosova i Metohije, što je nekako light motiv svih ovih godina, svih ovih naših emisija, dakle prošlost koja dugo traje i što bi rekao Andrić, na kraju i na početku je Kosovo. Pre nego što se dotaknemo, da kažem, naše dnevne strave i naše dnevne sudbine vezane za ono što će se dešavati u budućnosti, evo da ne izlačimo stvari iz konteksta, volila bih samo nešto o vama da kažemo, mada vi vidim, biste to da izbegnete, da pređemo odmah na suštinske stvari, ali da bi ljudi razumeli kakav je bio život na Kosovu, mislim da ste vi nekako idealna figura da kroz vašu priču to shvate. Naime, bili ste rektor Prištinskog univerziteta, bili ste dekan, na određen način nekako sinonim nekog otpora. Sjajan student, ali dok čovjek nad koga su izvršena dva atentata, Albanci su vam upadali u kuću, svega i svačega je bilo, teško je to ishvatljivo nekom ko živi, da kažem, u užoj Srbiji. Ali ajmo da krenemo malo školski i da kažem i nemaštovito. Kakav je bio život na Kosovu i Metohiji pre pojave Miloševića? Prvo to da na neki način objasnimo. Pre pojave Miloševića? Da. Život Srba pre pojave Miloševića bio je nesrećan. Najmanje ili najbolje rečeno nesrećan. Mi nismo živjeli, nismo preživljavali. Mi se nismo pitali, mi smo bili poslušnici. Ko to nije hteo, njemu tu nije bilo ni mesta. On je bio maltretiran, permanentno maltretiran. Jer je to bila strategija svakog od njih kako da nas nema. To je bilo zadatak, to je bio domaći zadatak svakog i malog i velikog. Na fakultetu to pre svega. Tako da je to taj period u kome se, nažalost, malo priča. Najnesrećnija dva perioda u 19. veku bila su period 903. 907. 34.000 Srba je tad proterano. I poraženo, poniženo, 34.000. A u periodu 81. do 87. godine 36.000. I to je bio najnesrećniji egzodus koji istorija srpskog naroda pamti, da isključim ono što je bilo po Čarnojevićima. To je bilo nezapamćeno, ja sam gledao, ja sam učestvovao, ja sam branio i tako dalje i tako dalje. Gledajući tu dramu i učestvujući u toj drami, ja sam bio deo toga, te nesrećne sudbine srpskog naroda. Kao jedan od onih koji su htjeli da pokažu da nas ima i da možemo i da bar hoćemo, da ne prejudiciram da možemo jer nismo mogli, nego smo htjeli, nismo pokušali. Ja sam bio jedan od onih, ako to nije neskromno da kažem, koga su izabrali ovako zajedničkim htjenjem, da ja predvodim tu taj protest Srba koji traži, vapaj Srba, da predvodim taj vapaj Srba koji traži neko mesto pod suncem na našem Kosovu. I ja sam bio to i zahvaljujući tome ja sam često puta dolazio do Beograda, do tada, do centralnog komiteta gde sam stizao sa grupama, ulazio, žalio se, jadikovo. I još jadikovnije ili još nesrećnije se vraćao u Prištinu. Zašto? Zbog prijema? Čak i kad su nas prijimali, rezultati su bili pogubni. Ko vas je prijimao? Jel se sećate nekako? Kako ne? Kako se ne sjećam? Sjećam se svega.
Pozderac mi primio prvo, primio mi Pozderac, pa onda pa nas je primio me Orlandić. I sa Orlandićem sam već imao jedan ljudski razgovor, jednu komunikaciju koja je obećavao. I mislim da je on čovjek bio koji je hteo da vidi i da učestvuje u problemu. I kad smo već kod njega, taj deo posla sam obavio kod njega i povodom rukovodstva i dolaska, dovođenja ljudi dole u Crnoj Gori. Imao je maksimalno razumevanje za sve. On je crnogorski kadar, da kažem. On je crnogorski kadar. A srpski? On je pravi srpski kadar. Da. On je pravi srpski kadar. I ja sa tugom govorim i sa tugom nosim ove. Ovo su posljedice, ovo je posljedica koja će skupo koštati sve nas Srbe, što čujemo od jednog Srbina, a ne od rukovodećih ljudi koji su prednjačili u srpstvu. Ja ću vam i to kazati. Ja sam sa njime obavio taj razgovor i insistirao da on dođe dole kod nas. Slao je on mene kod Miloševića, ja Miloševića nisam znao. Slao je, a ja nisam, kako ja da idem kod Miloševića kad ne znam Miloševića. U to vreme šta, u gradskom komitetu, to je pre ili posle osme sedmice? Pre. Još Milošević nije bio. Da, gradski komitet. On je bio, taman se to prelamalo. Da, Dušan Gligorijević, Ivan Stambolić. Ja sam otišao upravo kod Stambolića. Otišao sam kod Stambolića, sa kim sam razgovarao jednu 50 minuta, sami smo razgovarali. Moj utisak o Stamboliću je bio veoma pozitivan. On je obrazovan jedan čovjek koji zna da sasluša, zna da kaže, zna da misli, zna da projektuje problem i kazao mi je dosta toga, manje od Orlandića, ali dosta mi je kazao. Pozivao se on na Miloševića. On se pozivao na Miloševića, ja nisam znao Miloševića. Ali se on pozivao na Miloševića, on je tako, on je i sve u superlativu govorio o Miloševiću, nagoveštavao u superlativu Miloševića. Kad je prošlo to vreme i kad je Milošević izabran, to se nešto se prelomilo u narodu, bez obzira što nije Milošević bio došao još na Kosovo. Duboko verujem ovo što ću da vam kažem, ja sam to zapisao u svojoj knjizi, da ta osma sedmica o kojoj se priča i ovako i onako, a 90% se laže oko čitave, posle strategije Miloševićeve koje je on imao, koga ja dobro poznajem posle, upoznao sam ga dobro i tako dalje i tako dalje. I imam pravo da kažem mnogo toga što iz ličnog iskustva sa tim čovekom. Ta osma sedmica, pošto ste mi vratili na tu osmu sedmicu, ja ću vam kazati šta sam ja napisao u knjizi. Ja sam napisao u knjizi da to nema nikakvog obračuna ovo što se priča, oni Stambolić ili Pavlović itd. U pitanju su bili problemi, viđenje problema, konceptskih problema. Milošević je prvi čovjek posle Karađorđevića koji je hteo srpski da misli i srpski stao na jandal problemima. Stao i izneo problem. I nije se stideo da iznese problem. Došao sam ja do saznanja da nekako treba da ugovorim taj sastanak Orlandića, odnosno da iniciram Orlandića, pošto sam od njega počeo, i Milošević. Trudio sam se kako ću, ja sam pokušao to preko Škundrića koji je bio tad u univerzitetskom komitetu i bio mi je na usluzi. I to je veoma odan čovjek i siguran čovjek i sa univerziteta siguran čovjek. Uspostavili smo tu taj kontakt. Ja sam video prvi put Miloševića 3 minuta. On je imao neki sastanak, izašao je i kaže obavešten sam da si bio kod Orlandića. Šta ti je kazao, pitan. Pa kažem, ja insistiram da i vama bude od pomoći, jer mi računamo na vašu pomoć. I ja zbog toga insistiram da on dođe dole i mislim da u tom čoveku treba videti onoga koji hoće.
Ako tako misliš, neka ide, ići će dole. I ja ću insistirati. Vratim se ja kod Orlanića i kažem mu tako i tako, izašao i pričao vam čitavu priču. To je veoma ljudski bilo i ja sam trebao da organizujem sastanak u Kosovu polju, odnosno da sabor Srba u Kosovu polju i njegovu pogibiju, nažalost. Ja sam obezbedio njegovu pogibiju, što mi stoji na savesti, ali ne mojom krivicom, nego njegovom. Ja sam došao i preko ovih mog odbora, toga koji sam ja taj za proteste, za odbranu nas, za odbranu života i tako dalje, i tako dalje. To što je imalo Srba, mi smo sigurno skupili 100.000 ljudi da dođe u Kosovo polje pod obavezom i dogovorom sa njime da on prvo dođe kod nas, pa ako će da ide u pokrajinski komitet kod Azema i kod Kačiša Jašari, ja nisam branio to. Idi ti, završavaj i moraš tamo ići, ali dođi ti i obrati se narodu koji pati, koji je proteran, koji strepi svaku noć u kući. Svaku noć je gotovo bile su politički časovi u Kosovu polju. Mi smo preživljavali najnesrećniji period. Ja, evo, u mom životu to je najnesrećnije sve bilo. Taj period od 81. godine kad su se oni navodno trovali, svakog dana su izmišljali gluposti. Šta se dešava? Dogovorimo se i onda da će on doći. Ja sam to organizovao, sve je to išlo kako treba. Čekamo mi njega. I ja dobijem informaciju i pošli su ljudi koji treba da ga sačekaju na aerodrom. S naše strane nema ga. Nema ga, ima 100.000 ljudi čeka, nema ga. Nema ga jedan sat, nema pola, više od dva sata i pol. Najzad on dolazi iz jednog sporednog puta i sa njim ide Kačiša Jašari i Azem Vlas. I normalno policija tamo razbija taj kordon i tako, razbija tu grupu kad je narod video to što je video. Niko ko narod ne može da se ponaša. To je nešto u njemu i sa njim, to je ono čime je on odgovorio onako kako je odgovorio. Istog momenta tih 100.000 ljudi su okrenuli se i krenuli prema ulici, odnosno prema željezničkoj stanici, prema Prištini, okrenuli se i idemo. Dok je on došao tih 500 metara, 500-600 metara, ja mislim da je to ispražnjeno bilo 80% sigurno, gde smo ostali mi koji smo morali, ja koji sam morao sa tim delom tog rukovodstva koje je sa njime došlo, pa je prethodno bilo sa mnom. I ja nisam mogao tu da ustavim i da imam, sigurno nisam imao više od jedno 500-600 ljudi, toliko onih što... Ljudi su bili razočarani što je došlo u prisutstvo Azema Vlasija. Pa ne, pa upravo oni prednjače u progonu, srpskom progonu. Jer je nas vlast progonila, nisu nas progonili pojedinci, nego vlast. To je bilo projektovano isterivanje Srba i srpskog naroda sa Kosova. Na čelu sa rukovodstvom koje je bio. Onda se dešava ta istorijska rečenica, niko ne sme da vas bije. E, sad ću vam kazati. I onda je došao. Došao je, prvo je došao ovaj kum njegov, kako se pokojni. On je došao prvo i prošao je kako je prošao i on je pokušao nešto, ali od toga nije bilo ništa. Dolazi Milošević i mi smo ga sačekali onako kako je trebalo se sačeka. To je bio dan koji se pamti u srpskom narodu i koji je preokrenuo čitavu situaciju na Kosovu. Milošević je došao, pun energije, pun svega onoga što... pun pouzdanja i neke energije koju je preneo na nas. On je preneo tu energiju, je preneo i tako dalje, i tako dalje, tako da smo mi u njega gledali da zrači, sve to zrači, da to isijava i da je to čovek koji ume i hoće da reši probleme, naše probleme. A mi ništa drugo nismo tražili, ni od njega ništa više nismo tražili, nego da živimo na svom ko ljudi. Mi u tuđe nećemo i nismo ni hteli u tuđe, ali smo mislili da imamo pravo u svoje. I mi smo to od Miloševića tražili. On je tu noć održao taj istorijski govor, pozvao se na i pretke i potomke da ove ne obrukamo, da
ove uputimo i da tu ostanemo. Radi časti i obraz srpskog nije se on štedio ni u čemu. On je kazao ono što je trebalo da kaže. Ono što je trebalo da kaže, kazao je. I to je normalno bio prelom u svemu posle toga. Upravo, mi smo i posle trpeli, ali smo imali kome da kažemo. Mi smo mogli da zaustavimo, mi smo mogli da se borimo, mi smo mogli da se nadamo. Više nije bilo nadanje naše izgubljeno, nego nadanje se vratilo. E sad, profesore, rekao on je tada izgovorio tu čuvenu rečenicu koja će kasnije postati ono podsmeh kod jednog dela srpske elite, to niko ne sme da vas bije. Što iz neznanja, što iz, da kažem, loših namera. Za one ljude koji su možda zaboravili, samo ukratko da kažemo kako je, mi govorimo o teškom stanju Srba na Kosovu i Metohiji, ali kako je ta Srbija izgledala? Dakle, imali smo užu Srbiju, imali smo dve pokrajine koje su zapravo bile države, koje su imale pravo čak da vode i spoljne poslove i da donose odluku bez uže ili predkumanovske Srbije, što je prava mera očigledno za sve, dok uža Srbija nije mogla nijednu odluku bez ove dve pokrajine. Vojvodina je, da kažem, bila Hrvatska, pojednostavljeno. Kosovo i Metohija, to je bila Albanija, dakle, ta politika se vodila, ovamo pro-hrvatska, ovamo pro-albanska. I mi od 1945. godine, dakle, nemamo nijednu komunistu sem Dobrice Ćosića, koji je rekao, izgubio položaj i funkciju profesora J.C. Marjanovića, do pojave Miloševića, koji takođe kad je rekao niko ne sme da vas bije, nije znao da će pobediti na osmoj sednici, a pobedio je za jedan glas. Kako vi kao uman čovek objašnjavate da se niko nije pojavio 1945. godine koji bi, mislim, ukazao na ne samo status Srba na Kosovu i Metohiji, već i na činjenicu da je Srbija kažnjena nakon Drugog svetskog rata. Hitlerova Srbija je veća od Brozove. Sad ću da vam kažem. Tu rečenicu hoću da prokomentarišem. Čak sam ja o toj rečenici komentarisao na jednom okruglom stolu, gde su mnogi to ovako pežurativno, smešajući se, niko ne sme da vas bije. I pošto sam ja bio tu, bio sam i dužan da kažem i kazao sam da je to najmisaonija i najtačnija rečenica i najupućenija i najotvorenija rečenica, najiskrenija rečenica jednog državnika koju je trebao da kaže i kazao je na najbolji mogući način pred svojim narodom i pred onima koji su vršili zulom nad tim narodom. Ja vam ovo govorim kao čovjek koga su bili. Ja sam im to kazao. I on je to znao. Nije mislio na mene i nije to zbog mene, ali je kazao, nego je kazao zbog srpskog naroda. Ja se izvinjavam sad, vama su Albanci upali u stan, u kuću? Sad ću vam kazati, jesu, ja sam preživio mnoge golgote. To je ono što je Milošević prvo uradio. Ovo drugo je sadržaj svega što je Milošević državnik. To je već jedno drugo poimanje o njemu. Pazite ja da vama kažem da nema, da imate odmah i vi javnost. Mene Milošević smeni. Da, doćemo do toga. Možda bi ja, evo, možda bi ja, ja znam i pravdu i nepravdu. U svemu tome ja to znam. Ali ja sam kao profesor univerziteta dužan da govorim istinu. Ja sam napisao u knjizi o njemu. Svaki vek daje po jednog predstavnika za vođu naroda. Posle Karađorđa to je bio prvi on koji je bio vođa srpskog naroda. To je narod ispevao. Sve je drugo. Narod sve prepoznao. Sve je drugo dodavanje to. Sve to drugo nema nikakve veze. To nije to. Sve drugo to nije to. Drznuti se u onom vremenu izgubljene, potpune, federalizovane Srbije. To je federalizovana Srbija. U kom delu i kako, gde je zvanična politika i zvanična ideologija stajala protiv njega. Protiv njega je stajala ta zvanična ideologija. On se drznuo i kazao, to ne može.
Srbija mora biti Srbija. Inače, ovo nije bila Srbija. Ono što su nama uradili tada, na Berlinskom kongresu, oni su napravili tu užu u Srbiji. Da. Oni su tu užu u Srbiju napravili. Karađorđević su vratili tu užu u Srbiju i napravili su Srbiju. Titoizam, odnosno komunizam, 1945. godine, ponovo razbija Srbiju i on daleko dublje. Daleko dublje. I to je tema o kojoj bi trebali danas da razgovaramo. Razgovarat ćemo. To je tema. Da. Da vam to objasnim šta je. Ali želim to, zbog tog niko ne sme da vas bije. Vi ste ugledan čovek bili i danas u Prištini. Dekan ste postali kao vrlo mlad, jer su oni koji su vas, da kažem, predložili, između ostalog, to želi ste bili hrabri. Mislim, tad je hrabrosti dole nedostajale, su bili jezivi uslovi. Da bi naši gledalci razumeli šta to znači, dakle, vi ste dekan fakulteta, univerzitetski profesor, možemo pretpostaviti šta se dešavalo ljudima po selima. Dakle, na vas je izvršen, doćemo i do tog čuvenog atentata UČK, bomba koja je postavljena u vašem automobilu, ali evo samo ukratko, mada vi bežite od toga. Šta su vama Albanci radili? Upadali su vam u stan? Supruga je izgubila dete? Upravo baš tako. Tačno je ovo da sam ja bio mlad, sam ja bio deka. I ja sam se stideo što sam deka. Ja pripadam generaciji koja je poštovala vrednost. Ja pripadam generaciji koja je znala šta je, čije mesto. U tom periodu 99% srpskih kadrova u Srbiji niko od docenata nije bio, ili mali broj docenata je bio deka. Ja nisam ni pomislio to, niti sam ja želao da budem dekan, ako vam najiskrenije kažem danas, sa ove distance. U tom nevremenu grupa pametnijih profesora Srba od mene, oni su otišli kod pokojnog Mića Samardžića, koji je tada bio sekretar pokrajinskog komiteta. I bez obzira što je već komunistička partija bila izgubila taj svoj uticaj i ugled, ali to je sistem bio koji je imao čvrste poluge. Oni su bez mog znanja išli kod Mića Samardžića, s kojim sam inače ja bio prijatelj, jer njegov otac je radio kod mog pokojnog oca i to se poštovalo tako. I tako sam ja znao Mića. Mićo je došao kod mene kući i kaže kako me on zvao. Bate, kaže, ti treba da budeš dekan. On meni kaže, kakav dekan Mića? Ja sam, zaista to nije pristajalo meni, znam. A tad sam ja vodio tu protestnu grupu intelektualaca. Ja sam se zaista borio i uradio mnogo toga. Ne, kaže, došli su svi i kaže, on mi kaže, jedno 6-7 tih profesora, sad nema gotovo ni jedan živ. I oni traže da ti budeš, pošto od 14 dekana, eto, ravnopravnosti našeg udela u pravdi i pravednosti univerziteta, gde je po zakonu i po ustavu trebalo da bude paralelno jedan dekan. Pazite, oni nacionalna manjina koja ne bi trebala i nema nigde na zemljoj kugli da imaju državni univerzitet. I na tom državnom univerzitetu oni su uzurpirali 6 naših mesta. 6 naših mesta i samo jedan. Oni, ja ne znam kako su odredili jedno mesto i možemo da izaberemo to jedno mesto i to jedno mesto su oni tražili da ja budem. Ja sam se opirao, ali Mićo mi je kazao to što mi je kazao da vas ne zamaram time. I ja sam otišao i razgovarao sa tim ljudima. Oni su hteli da ja budem. Postao sam ja dekan. Kad sam ja postao dekan, za 2 godine mene su 14 puta smenjivali. Svakog mjeseca su me smenjivali. I u Prištini Mića Samardžića su me smenjivali. Zašto me smenjuju? Sad je suština problema. Ovo da vam kažem, i na to je jedna od poluga vladavine na Kosovu o kojoj niko nikada nije govorio, osim Jovićevića koji je napisao, a ja sam proučavajući ovo i svu tu dokumentaciju video, samo je Pavle Jovićević napisao pismo Titu i kaže ovde se donose
dobre odluke, ali ih niko ne sprovodi. Doneti su bili ti amandmani to da se moraju poštovati ta zakonitost i tako dalje, tako dalje. Kad su donete te odluke, ja sam pozvao tu grupu istaknutih albanskih intelektualaca i kazao sam im, profesora sa univerziteta i sa fakulteta, ja ove odluke sprovodim. Imao sam podršku u nekima nisam, ali ja onakav kakav sam, poštujući ono što je svoje, ne dirajući u tuđe, ja sam stao na Megdan. Imao sam strašne probleme. I ja sam došao kući, svakog dana su bili tamo demonstracije, ja sam došao kući, neki politički čas je bio, imali smo obavezu da se vratimo na univerzitet. Ja sam došao da jedem nešto, da ručam. I kako sam došao, imao sam samo sina ovog starijega, on je imao 2,5 godine, mislim tako da je. Samo što sam počeo da jedem, majka pokojna mi je bila živa, supruga je 7,5 meseci bila u drugom stanju i Danilo. Zvoni neko i to bezobrazno zvoni, ne pušta zvon. Ja kažem supruzi da ona izađe da vidi ko je, ona se vraća sva izbezumljena, kaže neki čudni ljudi, četvorica, kaže kod divljaci, ona meni kaže. Ja nikad nikome ništa ja nisam učinio lično, ovako, da napravio nešto. Samo sam branio principijelno svoje, naše, srpsko sam branio. Čim sam ja se otvorio vrata, razgovora tu nije bilo mnogo. Meni je bilo potpuno jasno, imao sam i ja srce. Znate, počelo je da se udara, udaranje i tako dalje, tako dalje. Nastao je jedan haos, supruga je pala u... Tu sam ja izgubio dete, to krv je bila, to je strašno je bilo to gledati. Ali moja pokojna majka je bila vrlo pametna žena, ona je bila i zaista pametna. Ja kažem, pištolj mi daj, znaš, ja ću četvoricu, hoće da mi udave dete, pogledajte, sad sam se, hoće Danila da mi udave, znate, ja branim njega više, ne branim sebe, znaš. I majka je zmaj bila tako, kad su čuli oni pištolj, da i ona, onda je tu, eto, da skratim priču, ja sam se, odbranio sam se, ja. Ona umire, nema, ja sam zvao hitnu pomoć, pravo sa njome u bolnicu gde sam ja radio. Od svih ginekologa taj je bio samo Ljubiša Ristić i on je otišao. Ja sam znao da je otišao za Beograd i nema Srba. Ja tražim kod kolega, neki bili su neki iz Tetova, ko sada ga znam čovek, neće da je kiretira. Neće da je, hoće da umre. Albanac. Pa, ja vam kažem, samo Ljubiša bio. Više nije bilo nikoga osim Ljubiša Ristića. I ja sam se... Šta da radim, znate, radim ja tu, na fakultetu. Zvao sam ja jednog Albanca isto, čija je žena Makedonka i mi smo bili dobri prijatelji. Ona mi se javila telefonom, veoma korektna, i ja kažem, je li tu sam je i tako dalje. Sad, kad sam joj kazao, ona je... Ljudski reagovala, zaista, i on je došao, on je pravio tamo negde, pomagao je bratu nešto fizički oko kuće. Došao je i ovo me kaže ljudski, svašta mu je kazao, ali od toga ja nemam mnogo rezultata. I mi smo ostali zajedno tu do uveče, do 10-11 sati, i on meni kaže kući, moramo da idemo, da sad pred kamerama ne govorim šta je govorio. I mi pravo kući smo otišli sa njome, ako bude trebalo, neku sestru, ja sam obezbedio. Tako da sam nju spasio, izgubio sam to što sam izgubio, sa jednom žestokom ranom u životu i nosim te ožiljke. Ali to vas, profesore, nije uplašilo? A ne, to je meni dalo samo razlog više da zaista stanem na biljeg, rešen da ostanem na Kosovu. Rešen da ostanem po cenu života i bio sam spreman da, ako treba, da ratujem, ratovat ću. Ali od ovog
sa ovog praga me neće niko oterati. I to je bilo upravo tako. Ja sam ostao do posljednjeg momenta. Posle kad se to završilo, svakog dana su me smjenjivali. I za ništa me smjenju. Ja donesem odluku i tu odluku neće sekretar. Sekretar neće da sprovede i ja ga smenim. Nećeš tu više da budeš. I ja sam ih isterao sa nastave, ne isterao sa njihove nastave, nego sa srpske nastave. Jer oni su uzurpirali, bili na fakultetu, na pojedinim katedrama 96-7%. Pojedan samo. Sve predmet. Sve su oni to držali, uzeli. Šta oni rade? Ajde da predaju. Oni ne predaju, nego maltretiraju devojke. To je bilo najmizernije šta se radilo i kako se radilo. Ja sam stao na biljegu tu tvrdo. I to je posle išlo. Dobio sam neku satisfakciju i podršku u Beogradu. Sve je to bilo na parče dok je došao Milošević. Kažem, dok kad se on pojavio, više tih muka mi nismo imali. Vi ste umeđu vremenu postali rektor, rekoh, pokušan je atentat. E, sad je to jedna nova priča. Ja sam kao rektor, mene je skupština predložila da budem rektor. I ja sam otišao dole, iako je to sam radio na univerzitetu, to je su već 90. godina, 91. godina, ja sam bio već profesor. Kad sam ja došao dole, ja nisam bio ni svesan svega, mene je Zelenović kao predsjednik vlade, s kim sam bio mnogo dobar prijatelj. On je bio rektor tada kad sam ja dolazio kod njega u Novi Sad. I moram nešto da kažem, da je Novi Sad, jeste srpska Sparta. Beograd je, ja sam govorio i napisao sam u knjizi, Beograd je okupirani grad. Novi Sad je grad koji ima svoju dušu i on zna šta mu valja činiti. Da, Beograd je jugoslovenska predstavnica posle 40. Nažalost. Nažalost, ona je najmanje bila srpska. Ona je najmanje bila srpska i to se tako prenosilo i to se tako zadržalo i to je... Beograd ne diše na način kako to diše Novi Sad. U Novom Sadu to je bila potpuno jedna druga atmosfera i na univerzitetu i tako dalje i tako dalje. I jedna ljudska podrška i mene predlaže, Zelenović je mene predložio i ja sam postavljen za rektora i ja odlazim dole. Odlazim, skrenuo mi on pažnju jer je on imao puno tih podataka koje ja nisam imao. Nisam se ja ni obazirao na te posljedice, ja se više nisam obazirao. Ja nisam imao šta da izgubim već život, a život sam hteo da položim za, kao što sam je napisao, za odbranu Kosova. Ja sam i danas spreman da dam svoj život i od dva sina jednog samo da ga ne biram ja. A neka pogine. Ja neka poginem, ali to je naš. Nemoj tuđe, ali svoje, ne dam svoje. I tu sam ja potpuno jasan i određen. Došao sam dole i održao sam taj govor po kome ću sve to pamte, ovako, tako dalje. Neki su me napadali. Ti stari komunistički kadrovi, da sam bio tvrđi, mekši i tako dalje, i tako dalje. Trebao sam, nisam trebao i tako dalje. Ja ništa drugo nisam tražio, nego da se poštuje ono što stoji u zakonu. Ovo što stoji u zakonu vi ćete poštovati ukoliko želite da radite na univerzitetu. To je jedna dimenzija problema. Druga dimenzija, nastavni planovi i programi su sve ono zbog čega smo mi tu, kao univerzitetski nastavnici i univerzitetski profesori, dužni smo da se univerzitetski ponašamo prema instituciji na kojoj smo. Politike na univerzitetu nema. Svi oni koji hoće tako, bit će dobrodošli na univerzitet. Srbi, Šiptari, Turci, ne Turci, bilo koji, izvolite. Kogod ne misli i kogod misli da vodi politiku na univerzitetu, a pogotovo separatističku politiku, njemu ovdje neće biti mjesta sigurno.
slušajući taj moj govor, ja s nikim praktično posle nisam razgovarao, ne znajući ja ovo što ću sada vama kažem. Oni su međuvremeno, pre nego što sam ja postao, oni su već izmestili deo svog šiptarskog univerziteta, bili izmestili i razdvojili se od nas sigurno negde u 85%. Oni praktično ništa sa nama i ništa od nas nisu hteli da traže i ništa nisu ni tražili osim novca. Zajednički imenitelj nas i njih je bio jedino pare, srpske pare. Mi smo finansirali praktično. Mi smo finansirali neprijateljstvo. Ja sam to napisao i govorio javno i danas govorim da smo mi jedina zemlja na svetu sigurno koja je znala čitavu situaciju, a iako je znala, ona je finansirala svoje zločinstvo nad sopstvenim narodom i državom. Ona je to finansirala. I mi smo, ja sam to kad sam došao, zaustavio. Kad sam došao, zatekao sam u rektoratu to što sam zatekao, sa onima s kojima sam imao dobre odnose, ja sam ih i dalje sačuvao maksimalno i želeo sam da ih sačuvam i trudio se da sačuvam. U dobrom delu sam i uspeo. Dobar deo njihovih kadrova je ostao na univerzitetu, na Srpskom univerzitetu, gde im nisu dali više kod njih da predaju. Čak sam ja imao jednog Suriju Popovcija koji je bio potpredsjednik Akademije nauka, jedan intelektualac par excellence intelektualac sa pravnog fakulteta. Neću neke detalje da iznosim zbog javnosti, poštujući, ali on je jedan, i ne samo on, na pravnom fakultetu je bilo nekoliko Albanaca pored njega koji su ostali, na ekonomskom, na svakom je ostalo, na medicinskom je ostalo. Manje su htjeli da ostanu, da drže predavanja, ali su ostali, kao lekari su ostali. Ostali su kao lekari i mi smo to poštovali, ja sam to poštovao. Nikoga od nas nije bolela glava. Pa sa Srbima može i da se živi normalno. Mi smo jedini narod ove Jugoslavije koji poštuje druge. Jer nama niko ne smeta. Mi smo se ostvarili kao narod. A kada se pojavljuju ovi, da kažem, ljudi iz šume? To je 98. godina. To me sada pitate. Kad sam ja došao sad, evo to pitanje, kad sam ja došao, Tači je bio prorektor student, koga ja nisam znao. Ovaj je, kako se zove ovaj drugi, on je bio predsjednik... Za samoopredeljenje. E, taj. On je bio predsjednik studenata, nosio je dužu kosu nego što je ta tvoja kosa. Dugačku kosu nosio i taj je bio među studentima i na fakultetu prepoznat po svojoj toj agresivnosti. Ja za Tačija nisam znao. O Tačiju sam ja dobio informacije od ovih profesora koji su bili na univerzitetu, koji su ostali. Ja sam pitao, ko vam je ovaj? On je sirotinski delovo onako, jedno, ne, ne. Kazali su mi, bez imalo, ništa pohvalno mi nisu kazali, da ne govorim ništa ružno. Ali su mi kazali da to taj... Da, taj nije ni student, da taj ide u Švedsku, dolazi u Švedsku i donosi ove položene ispite i tako dalje i tako dalje. Video sam ja da i oni ne znaju ili neće da pričaju ili koji su im razlozi, nisam hteo da ulazim u to. Međutim, to nije obećavalo ništa od ovoga svega šta će se dalje dešavati. Da će oni biti predvodnici toga, odnosno on sa ovim koji je sad potpredsjednik vlade. A profesore, često se spočitava, da kažem, toj bivšoj vlasti da nije želela razgovore, dogovor i tako dalje. Sad ja malo pravim digresiju, 98. pa se vraćam. Bilo je pokušaj od strane Miloševića i ona vlada na čelu sa Ratkom Markovićem, profesorom koja je išla, ne znam, 50 puta u Prištinu, a Albanci nisu. Bilo je nekih dogovora sa Rugovom,
oko univerziteta na albanskom jeziku, vi ste bili protiv. Istovremeno ste vi nekako ušli malo u sukob sa Levicom, sa Julom, koji su dole po univerzitetu na određen način delovali. Sad ja pravim kombinaciju svih pitanja zbog vremena. I čitala sam šta su govorili, recimo, profesor Ratko Marković, Šeš. Rekli su da ne daju oni ništa Albancima, samo im daju naše prostorije. Vi ste bili protiv i vi tad zapravo ulazite, ja kažem, u neku vrstu sukoba sa Julom pre svega, naravno, a na neki način automatski sa vrhom države, odnosno sa Miloševićem. Ali šta je tu vama bilo sporno oko Rugove, oko univerziteta na albanskom jeziku i tako dalje? I sa ove vremenske distance, da kažemo, ono ko Hega sad, da analiziramo prošlo vreme, ko je bio u pravu, vi ili on? Ja. Uh-huh. Ja sam bio, on zna to. Evo vidite, ja sam to reagovao. Ja ne znam da li da to priča. Pričajte. Ne znam da li je to. Znate, ja taj moj postupak koji je bio na tom sastanku otvorenom, nije mene žao šta sam ja kazao to Milošević. Ja bih mu to kazao možda gore da smo bili sami. Žao mi je što su to slušali oni što nisu trebali da slušaju. Jer Milošević je Milošević. Na što je on meni odgovorio, ja to neću da elaboriram šta je, kako je. Milošević je kazao, pa zar ne shvataš da oni traže moju glavu koji tvoju dole što traže. Oni neće, niko drugi nas, oni hoće njega posebno. A ja sam, šta je moj bio? Šta je moja ideja bila da on ne potpisuje to? Nemoj ti si posljednja odstupnica svih Srba. Ti si taj koji u koga mi gledamo. Mi ne gledamo ni u koga više. I tu nije ni imalo drugo koji će zamijeniti Milošević. Kao vidite i to je kako ide. Ali, ja sam video, a pogotovo posle smo ja i on razgovarali, kad smo mogli da razgovaramo i kad sam imao prilike da razgovaram, a imao sam prilike da razgovaram i meni je potpuno jasno bilo. I njemu je potpuno jasno bilo da sam ja 100 puta u pravu bio nego što u odnosu na ono što on. Meni je on bio potpuno jasan i on je potpuno jasan čovjek, iako je fenomenalno, on zna to i da prikrije i da sakrije i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, da vam kažem, taj moj sukob je bio u tom delu da se mora znati u državi ko je subjekt. Ako vi niste subjekt ovdje, onda nije, onda... O čemu mi je razgovarao? Da, to je bilo pitanje suvereniteta države na Kosovo i Metohiji. Pa to, ko je ovdje subjekt? Da. Je li ovo srpsko ili nije srpsko? Ako je srpsko, onda ima Srbin u odnosu na mene da se ravnjate, a ne ja u odnosu na vas. To ja nisam dozvolio i ja i danas to ne dozvoljavam. Ako je ovo naše, onda se ja pitam. Ja ću vam dati do međe. Preko međe ne dam. U tom delu sam ja bio potpuno jasan i ja nisam hteo da popustim. Kao što nisam mogao ni da se odbranim, ni da se branim. Ja sam mogao da pravim zijane da je to koristilo. Ja sam znao da to neće koristiti i da to da. Samo šteti lično Miloševiću. Ja nisam, a znao sam kako je on situaciji. I znao sam da bez njega nema ni jednog pravog poteza da se... kad se odbrane tiče ili napada tiče. Oni su misli da je lakše se dogovoriti sa Rugovom nego s ovima koji će kasnije doći da bi se izbegao rat. Međutim, rekli ste da, pitanje suvereniteta. Albanci su držali više od pola prostora Kosova i Metohije. Hteli su u to vreme da imaju univerzitet na jeziku nacionalne manjine. Vi ste se protivili tome. E sad, s ove vremenske distance, šta možemo da zaključimo? Da... A ne, nego znate šta, oni su imali. Uh-huh. I to je moja živa rana što se to desilo onda kad ja nisam mogao da branim. To se desilo kad se otvorio univerzitet. I sad sam vam ja kazao najbolje da počnemo od početka. Uh-huh. Pa da vam to je ja... 72. Koja je to? 71. godine. 70. godine, a u 71. godine se otvara univerzitet. Da ja vam nešto kažem, suština problema potiče zaista sve što smo mi radili kao komunisti. Kao komunisti. Uključujući Tita od Drezdena pa do njegove smrti, on je radio u korist
štete Srba, a u korist razvoja, odnosno afirmacije Prizrenske lige. Ja se bavim tim problemom i ja to hoću vama da kažem, odnosno da narod zna. Da. Mi većeg neprijatelja od njega. Da. Mi većeg neprijatelja od njega nismo, mi ne možemo ni da zamislimo većeg neprijatelja. Sve ono što je najgore bilo u istoriji, što se najgore u istoriji srpskog naroda moglo desiti, nama se pod njim desilo. Mi smo izgubili sebe, a najvažnija je to pretpostavka kad ostaneš bez samoga sebe. Bez sebe se, ja sam napisao u knjizi, bez sebe se ni s kim ne može. Mi smo bez sebe ostali i mi smo landarali. Mi ništa, mi nismo nikakvog oslonca. Nikakvog oslonca ni u čemu mi i nikod koga nismo imali. Prema tome, to je bila srpska politika, to je bila srpska vlast, to je bila srpska vlada. Znači, na Kosovu vladavina je bila jednih na drugima, odnosno Šiptara nad Srbima. Oni su se po nacionalnom ključu izborili da se zapošljavaju. Džabe ti znao da operišeš ili on ne zna da operiše, on je tu. A on je doveden i on ima da radi ili ne radi, ali ti ne možeš da radiš. Oni su praktično imali državu do pojave Miloševića. Apsolutno, apsolutno. Oni su imali više od države. Znate što vam ja kažem da su imali više od države? Oni, evo vidite, kad sam ja došao za rektora, šta je problem? Ja sam kazao, šiptarski ja kažem, ja sam znao toliko da se sporazumem. Ovo je to. Ovo može biti zajednički samo interes univerziteta koliko univerzitetski mislimo i univerzitetski radimo. Sve ako nije to, tu više nema, tu zakon, tu je u pitanju zakon. Ali šta je u pitanju zakon? U pitanju je onaj zakon koji će se sprovoditi. Ne one odluke koje sam ja s njima donosio, a oni ne daju da ih sprovede. To je bila generalna politika i ovo je najbitnije što vam kažem. Znači, taj Savez komunista i ta rukovodstva nesrećna su donosili odluke, ali ta nijedna odluka se nije sprovodila. Nije se sprovodila. Što su oni mene hteli da biju i što su me smenjivali ovo? Što su bombu postavili u automobil? 14 puta me kao dekana smenjivali. Zašto? Posle me nisu mogli smenjivati jer ja sam bio pod srpskom vlašću. Zašto sam kao dekana su me? Ja nisam bio nikoga. A oni su svašta radili našim studentima i studentkinjama. Da ne govorim, pretpostavljate šta? Da. I ja nisam dao to. Stani. Zaštitio sam decu. Ljudski. Šta je problem? Problem je bio što sam ja istorao sa nastave. Ne šiptarske nastave, nego srpske nastave, koja je pripadala nama po zakonu i ustavu, po statutu. Mi smo trebali da predajemo našim studentima, ne oni. To oni nisu mogli da pretpostave da će neko doći, da je došlo neko vreme, da ponovo se, kako su oni meni govorili, srbuje ovdje. Ovo je naše. Nije vaše, nego je naše. I ja, kad sam došao, ja nije bilo naš. Ja sam bio takav. Da, ja želim zapravo između ostalo da kažem šta se može jedan čovek da uradi. Zato sam insistirala na ovim detaljima vezano za vašu biografiju. Sve to što ste radili, radili ste uslovno rečeno na vašu štetu. Dakle, imali ste grdni probleme i vi i vaša porodica. Ali kroz ovu vašu priču, zapravo njegoševski ono živeti znači boriti se. I zaista šta jedan čovek može da uradi. Dakle, nisu uspeli ni sa tim atentatom, postavljenom bombom. To je bio praktično prvi teroristički napad u Evropi. Prva bomba, autobomba u Evropi. Ovo što ste kazali, znate, ja sam napisao u knjizi sljedeću rečenicu. Kretanje društva zavisi od pojedinca. Pa šta smo mi bili u Srbiji? Srbija nije bila Srbija dok li nije došlo Milošević. Šta je bilo dole na Kosovu? Ja sam dole... Zaspalo pleme, što bi rekao Njegoš. Pa nije ni to. Nego to je trulež bila, intelektualna trulež. Vi niste mogli da radite ništa. Ne možete. Stalno ste imali neke smernice. Neke smernice i sve šta ne smete. Ne smete jednostavno samo vegetirati. E sad... To mi je problem. Napravit ćemo kratku pauzu reklame, a onda se ponovo vraćamo u studio i nastavljamo
Naš večerašnji razgovor, profesor Radivoje Papović, bivši rektor Prištinskog univerziteta, naš večerašnji gost. Ponovo smo u studiju, profesor Radivoje Papović, naš večerašnji gost. Stalno gledamo sat, malo nam je vremena. Ja želim milion pitanja. Kad smo kod vaše priče, opet pravim digresiju, vi ste rektor Prištinskog univerziteta sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Posle. I to vas pitam zbog salve negodovanja, recimo, LDP-a. Pripremiću se za vašu emisiju, pa sam se naravno vratila u prošlost. Čeda Jovanović i uopšte, mislim, neoliberali, toliko su se protivili što je ministarka Ljiljana Čović, vas imenovala. Nazvali su vas nacionalistom i tako dalje i tako dalje. Sve ono što, mislim, srpski patriotizam. E sad, kako vi objašnjavate takve antagonizme u srpskom društvu, a sad možemo reći i u crnogorskom, imamo Josipa Broza, podignut mu je spomenik i mislim da se baš oslanja na ideologiju Mila Đukanovića. Dakle, takve antisrpstvo, autošovinizam u sopstvenoj državi. Je li to proizvod titoizma, jugoslovenstva, projekta o kome smo pričali? Znači, ajmo samo to ukratko oko LDP-a. Mislim, zašto je bio ta... Mislim, zašto? Ja znam zašto, ali recimo taj antagonizam, pa onda da vidimo to do projekta zvani Josip Broz Tito. Pa šta, da se vraćam na Čeda Jovanović, on je dolazio dole kao predsjednik studenta, moji studenti su ga ignorisali, da ne pričam sve šta. On je, nažalost, zajedno sa Đinđićem, kome sam ja ljudski govorio, što to radiš, Đile, kako sam ga ja zvao, ne pravi budalaštine. On je pokušavao ovoga predsjednika studenta dva puta da nagradi i on je to odbio i tako dalje i tako dalje. Šta će? Ovoga Albanca? Ovoga Albanca, ovoga što sad prednjači u tom... I tada je on prednjači. Kurtija jeste. Šta će ti to... On je saslušao, ali nije hteo da me posluša. Ja sam mu kazao, šta to radiš, te budalaštine, bre, tako. Ja nisam sa Čedom hteo ni da razgovaram, to su razgovarali moji studenti i tako dalje, da ne pričam ovaj drugi deo. Ali on je to nekoliko puta pokušavao dole da progura ovoga Kurtija sa tom nagradom, sa tim odlikovanjem. Ja i ne znam šta je to bilo pravo, ali znam da su dva put pokušavali i on je to odbio, nije hteo da ih ispoštuje. O čemu se tu radi? Pa radi se o 5. oktobru i o ljudima koji su bili u tuđim, koji su mislili tuđom glavom i radili su za tuđi interes. O čemu mi možemo da razgovaramo danas? Evo, ja vas pitam, na televiziji vas pitam, o čemu mi danas možemo da razgovaramo i kakav je to razgovor? Ako smo mi svedoci da su oni ljudi koji su učestvovali u rušenju ove države, učestvovali u rušenju ove države, išli da donose i hvale se, da donose pare u ove bunde, da bi plaćali, da bi rušili svoju vladu, čak i da nije valjala. Da nije valjala. Oni su bili to što su bili. U vlast, u vladi. O čemu onda mi možemo da razgovaramo? I o čemu treba da razgovaramo? Da, za tuđi interes. U toliko pre, što su oni svi bolje znali nego mi da ono što se pripisivalo Miloševiću da nema nikakve, to su apsurdi. Evo samo dve stvari će vam sve objasniti, sve ćemo objasniti ko je šta, kakav i koliko valjao ili ne valjao nacionalno ili ljudski ili kao patriota ili ne patriota. Uzmimo samo da je Milošević do Pariza, do Rambujea bio više nego tvorac mira, mirotvorac i tako dalje. Čak mi je smetalo, časno vam reći da. Čak mi je smetalo da... Da, zbog Daytona i da. To je, on je bio bog s nebesa. Bog s nebesa, samo on takav i takav. Do Rambujea. U Rambujeu, paralelno sa time, znači paralelno sa ovim što je Milošević bio sa krunom na glavi. Paralelno sa time mi imamo da je Tači i njegova grupa bila teroristička banda. I od njih, zvanično od njih. Da bi kasnije... Ma ne kasnije, nego na Rambujeu
Odmah posle toga, dan posle, čim Milošević nije hteo da prihvati okupaciju kompletne države, Milošević postaje kasapin preko noći, a ovi oslobodioci preko noći. Da, a opozicija tadašnja... Pazite, ali niko o tome ni danas ne komentariše. Na vašoj televiziji nijedan komentar do sad nije bio. Da, kod mene komentarišu, moram priznati. Pa komentarište svakog dana. Da, komentarišemo. Pa to je sramna priča. Da, profesore Papoviću, sad ovi... I još ću vam posle nešto kazati za Bonstil, molim vas. Da, oni su... Da, recite. Šta vi danas imate? To je jedan od apsurda. Koji drugi apsurd imate? Imate Bonstil. Imate Bonstil danas sa kojim se oni... Hvale da je to najveći centar, NATO centar Evrope, vojna baza Evrope. On je, gde je? On je na granici Kačanika napravljen. Šta piše zapadna štampa, pre svega engleska štampa u poslednje vreme? Da je taj Kačanik koji je od Bonstila kilometar i pol daleko. Tu je, znači na istom placu. Da je taj Kačanik najveći centar džihadista Evrope. Šta vam to govori? Ko ovde koga podržava i ko je ovde, s kim je? S kim je ko u saradnji ovde? I to niko ne komentariše. Ni naši intelektualci, ni međunarodna javnost, niko. Da, niko ne zna šta se dole nalazi. Ko ne zna? Pa ne, ovi Englezi nisu avetni kad su pisali ovo što vam ja kažem. Ne, kažem od... Oni to pišu. Ali se ne prima, još se ne prima u našoj državi to. Pa to je apsurdna stvar. Te dve činjenice kad složite, ovo preko noći postoje kasapin, ovi oslobodioci, ovde imate... Navodno da ih oni progone, džihadista i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Centar džihadizma, pored samog, znači, oni njive, oni ih gaje. Oni ih stvaraju, ko što su stvorili UČK, dali im oružje. Pa oni ih stvaraju, to želim da vam kažem. Da. Međutim, jedan deo srpske javnosti uvek je govorio da je Kosovo demokratsko pitanje, da je Crna Gora demokratsko pitanje, pa su donosili pare iz inostranstva, imali dobre odnose sa pomenutim Albancima koje ste vi sad spomenuli, Kurti i, da kažem, ta linija. E sad, nas iskustvo uči da to nije demokratsko pitanje. Milošević je otišao, bilo bi divno da je on bio problem, ali nažalost nije. Kosovo i Metohija i dalje vulkan, Crna Gora, sve se zakomplikovalo i evo za razliku, kako da kažem, posle Miloševića došli su ljudi koje je Zapad voleo, a naša država sve kraća i kraća, a njega koga navodno Zapad nije voleo, ipak kao državnik stvorio je Republiku Srpsku, vratio autonomije, stvorio državu i NATO pakt nije pobedio. Znači, uspeo je Kumanovski sporazum i rezoluciju 1244, što je u stvari čvorište našeg suvereniteta danas. Dakle, to je njegov, da kažem, politički testament. Kako vi danas vidite sve ovo što se dešava, napad na crkvu? Josipa Broza i njegov spomenik Montenegrina u Podgorici, komplikovane odnose, Kosovo i Metohiju, mislim, ove pregovore... Šta kažete? Pa šta ima da vam kažem? Vi ste kazali, evo vraćaju ponovo njegov spomenik. Znate kako je vladao Tito? Tito je vladao kao niko na zemljinoj kugli. Ja sam vam na samom početku kazao, nije ta latinska izreka da zavadi pa vladaj, je bila samo polazište njegove vlade. Znate kako je on vladao? Vidjet ćete to u mojoj knjizi, sam ja sasvim dobro obradio. On je vladao na sledeći način. Svi protiv jednoga. To je jedinstven slučaj na zemljinoj kugli. On je objedinio sve narode Jugoslavije. Protiv Srba. Protiv Srba. Protiv Srba. A Srbima je nametnuo neku lažnu hegemoniju koja optužio Srbe za nešto, za neku krivicu koja ne postoji. I onda pucaju Srbe. I to se radilo. To se legalno i legitimno radilo. Niko to nije smeo da kaže. Pa mene nisu hteli u Parizu da objave to.
Nisu hteli da mi objave, jer ovde nisu hteli da mi objave knjigu, u Parizu nisu hteli da mi objave. Napisao sam, svi protiv jednog. To je vladavina Titova. Na tim principima imamo potpuno identično delovanje NATO pakta i bombardovanje Srbije. Svi protiv Srbije. Svi protiv Srbije. Potpuno prepisano. Sad se postavlja pitanje u čijoj službi on bio? I ko je vladao s nama 40 godina? On svetski projekat. Ko je vladao s nama? I ne smete, vidite, još da govorite ništa protiv tih. A čekajte, i dalje govore kako smo lepo živeli gondole, putovali u Italiju, kupovali šuškarice. Pa dobro, je li to najvažnije da imaš spontanije? Pa naravno da nije, ja vam govorim, ali kako je moguće da mi danas ne znamo prvo kako sam stvarno, mislim, zvao, ko su mu otac i majka odakle. Ali mislim, sve je enigma. Sve je enigma. Ma ni za koga on nije enigma bio, nego za kadrove koje je on Srbe dovodio da ne smeš da pričaš. On je dajući, ovaj severni deo Kosova dajući, pripajajući ovoj... Ove četiri opštine. Šta je on tačno dao? Koliko kilometara? I zašto je to uradio? S kojim ciljem? Lepo sa Vizubim potok, ili to? Znate zbog čega je on dao? Dao je da ovi centar za osmatranje na Golešu bude njihova, ne srpski. To je to, između ostalo. Jer sve ono što se zaokružilo na Berlinskom kongresu i doneta odluka i Benjamin Kalaj posle što je sprovodio u svojim principima, mi danas tek imamo oživljeno. Jezik, nacija. On je lepo tada govorio da Crna Gora, da u Crnoj Gori, iako je na Berlinskom kongresu Crna Gora bila srpska država sa 97,4 ili 97,3% Srba. Najčistija od svih čistijih Srba. I ona jeste to. Piemonto. Zato se i zove Piemonto srpstva. Ne zato, a između ostalog zato. Ali šta je on odmah kazao? Da u Crnoj Gori žive Crnogorci, ne Srbi. Ne Srbi. Da ne postoji srpska crkva, nego crnogorska crkva. To je ono što sad rade. Da ne postoji srpski jezik, nego crnogorski jezik. Posle 100 godina, pazite, nama kažu ne okrenimo, ostavimo prošlost. To je poštapalica koja se redovno koristi kod nas. Ne, ostavimo prošlost. A šta oni rade? Oni dokle ne namire ovo što su zamislili, oni to ne ostavili. Ali kako smo mi lako tako dali jezik? Evo sad vidim, deca mogu fakultativno u osnovnoj školi da se opredele da uče bošnjački. Da nije tragično, bilo bi smešno. Crnogorski... Sad ćemo, sad da vam kažem. Oni su nas ipak kao u vreme Tita na neki način. Mi kažemo sljedeće. Mi često govorimo, ako ne znaš istoriju, onda ponavljat će ti se i tako da... Evo, nama će se ponavljati. Pa zato vas i pitam. Nama će se to ponavljati. Samo ako vi dozvolite... Ako vi dozvolite da se prekorači principi međunarodnih standarda, ako dozvolite, da li je to malo ili mnogo, ali ako ste dozvolili da se pogazi princip, ako je prešao ovu granicu, zašto do ovde da ne dođe? Mi smo to dozvolili. Pa dozvoljavamo sad. I sada. Upravo to želim da vam kažem. Mi smo Amerikanci... Šta vam to znači bošnjački jezik? Pa Amerikanci govore engleski. Pazite, Brazil govori portugalski. Pa ne, ovo je... Austrijanci govore. Da. Ja sam đak nemački. Ja sam prošao to i video sam. Ja znam šta misle. Znam. I njima ne smeta nikom. Amerikanci... Pazite, ovo je podatak koji ću vam kazati. Samo za 2%. Samo za 2% jeste, pobedio engleski u odnosu na nemački. A šta mislite da su srećni oni Nemci tamo koji, pa to su Švabe koji znaju šta je država i šta je jezik. Ali poštuju. Mi imamo i nove nacije. Istorija učiteljstva života, Benjamina Kalaja ste pomenuli. Znači, mi imamo nove nacije, Crnogorci, crnogorski jezik, bošnjaci, bošnjački jezik, stara Srbija, mislim, Makedonija, Severna Makedonija i tako dalje. A sve s jednim ciljem da se smanji, da se dezintegriše, da kažem, srpstvo. Crnogorska, Crna Gora jednim delom postaje najantisrpskija država.
ali baštine ideologiju Josipa Broza. Dakle, nisu Njegošu podigli spomenik, nego su podigli Josipu Brozu, dakle, jugoslovenstvo kao antisrbizam. Ono je živo i ovde danas, u Beogradu. Imamo nevladine... Mogu li da, pošto gledate stan, hoćete li nešto? I oni to znaju. Oni to mnogo dobro znaju. Ja znam Mila Đukanovića kad je bio bolji Srbin od mene. Maksimalno, ovo vam sigurno kaže. Ali to je politika Zapada, to hoću vam kažem. Pa nego čija politika? Da, on sprovodi ono što mu naredi. Pa nego čija politika? Ja vama kažem ovo što vam kažem i sigurno vam ne govorim u prilog Mila Đukanovića, nego vam govorim u prilog istine. To, ovo što sam ga slušao sinoć, ja sam morao da se prekrstim i da postavim jedno elementarno pitanje. Je li to on? Je li to on? Jer ja to ne mogu da verujem da je on. Ne mogu da verujem. On zna da je njegov stric bio komandant, četnički komandant. On to zna. Kako ne zna, on je veoma pametan čovjek. A sad se vraćamo na promenu identiteta, vreme Josipa Broza i Pave Miloševića. Kad smo mi bili kulturno mrtav narod, kada nisi smeo da kažeš da si Srbin, mislim, takva je politika, vreme i tako dalje, Zapad i danas ima strašnu želju da srpski korpus dezintegriše stvaranjem novih nacija, ono o čemu je Benjamin Kalaj govorio. Koja je politika Zapada? Šta je njena suština? Njena suština jeste, što se Balkana tiče, da Srbe dovedu samo u tor. U tor. I to, pazite, nije se stideo ovaj ministar spoljnih poslova Nemac da kaže ja Srbiju vidim u Beogradu i u Novom Sadu. On to javno kaže. Nije se stidio to da kaže. On to misli i to želi. I na tom projektu on radi. To je opet pretkumanovska ta Srbija. Pa normalno. Kao što je bila i za vreme Josipa Broza. Pa normalno. To je neka prava mera. Pa to je njima gde nemamo uticaja. Gde nemamo uticaja. Zbog čega, sad se postavlja jedno elementarno pitanje, zašto smo mi? Ja sam presrećan što smo slavili košare. Da. Što smo upomenuli košare. Da. Moj rođeni sestrić je tu postao invalid. Moj rođeni sestrić. Kao dobrovoljac odavde otišao doma. Prema tome, evo, ja sam platio taj ceh na sve strane. Zašto mi pominjemo košare, a ko? I ovako ga slavimo i treba da se slavimo. Napravimo sad ovo upoređenje. General Janković 12. godine oslobađa Kačanik. Ne samo Kačanik, nego on je bio komandant armije. Božo Janković. Božo Janković ulazi na Kosovo. Opkoljava Gračanicu, gde su svi vojnici oko Gračanice plakali, padali u nesvest i tako dalje. Pazite, Kačanik dobija naziv general Janković. I jeste on general Janković. Kako se zove danas general Janković? Znate li? Ne. Je li Skan? Je li mi nešto radimo? Ništa. Šta su važne košare, molim vas? I ovo treba da se zna, ja ovo govorim, da gledaoci znaju. Mi na košarama nismo branili osnovne škole ni bolnice, nego smo branili državnu granicu. Mi smo branili granicu. Vojska brani granicu. A policija brani ovo škole i bolnice. A vojska brani od košara, pazite, od košara do Kopaonika je 400 km. Je li to malo? Da je četiri stope, da je četiri stope, naše su. I one ne smije da se daju. Zapadu smeta da mi hoćemo da prekrajamo granice Kosova na račun srpskog šićara, podrazumevajući tu severni deo Kosova koji nema veze sa, najprej nema veze sa Kosovom. Šta je Kosovo? Ajde nam objasniti. Sad ću da vam... Odakle, dokle Kosovo? Pazite ovo, oni to problem prave. Problem prave i Vučić da eto on verovatno hoće taj severni deo. A ne postavljaju problem i nije im problem da nema granice između Kosova i Albanije. Između naše, još uvek naše teritorije. Da, da, po Ustavu. Jer nema po Ustavu.
sigurno će biti tu zijana. Ja evo slobodno to govorim. Nešto, profesore Papoviću, pošto kažite, evo, šta je Kosovo? Kako je postao Kosovo i Metohija? To je nekad bilo ojdavoriti Kosovo ravno. Potpuno je tačno. Kosovo i Metohija nikada nije bila administrativna cjelina od postanka do kongresa partije u Drezdenskog kongresa 28. godine. Prvi put Kosovo i Metohiju kao administrativnu cjelinu Tito u Drezdenu pominje. I s tim svojim predlogom je došao 45. godine. Bilo je otpora, čitao sam, bilo je otpora da se to, da ne bude tako. Jer to i ne može da bude tako. A zašto? S kojim, šta je dublji smisao toga? Pa ne, dublji smisao je bio da on hoće da proda to pred Albancima. On je tada, za našu nesreću, znate ko je pisao o tome i podržavao te njegove stave? Ovaj spomenik Tucović. Dimitrije Tucović je to. Da. On je to pisao, iako je. On se, nažalost, Kosovo obruko. Pazite, on je, ali je bio solunac i krvavo borio se i pokazao srcu. Jeste, poginuo kao junak. Kao junak poginuo. Ali vam ja kažem da je on našao ljude, da je on uvek nalazio ljudi, on ili neko njemu je nalazio. Evo vam ja kažem, zbog istine da to nije nikada bio sam, nego je uvek bio sa nekim izdajnikom Srbinom. Naravno, bez Srba to nije mogao. Bez Srba to. I to Srba koji su mrzili Srbe. On je to, zahvaljujući tome, mogao da radi. Šta je upravo Kosovo? Kosovo je, ovaj pojam treba da znate šta je. Kosovo, pa ću vam, ja sam to objasnio u jednoj emisiji. I zvali su me zbog toga stotinu njih. Kosovo predstavlja otkačanika, baš ovo otkačanika, i ono dolazi do ispred Mitrovice. Do ispred Mitrovice, to je negde. Prema nekim podacima tu različito postoji, ta mera različito. Po jedinim podacima kaže 93-94 km, po drugim podacima 86-87 km. Gde su oni pravili te krivine, ja nisam merio. Ali vam kažem šta je. To je u dužini, u prečniku od 17,5 do 22 km na pojedinim mestima. Znači, samo taj pojas je Kosovo. Sve ovo drugo nema veze. Nema veze sa Kosovom. I nikad se nije ni zvalo Kosovo. Metohija je potpuno odvojena od tog dela Kosova. Između Metohije i Kosova je planina Goleš, koji pripada Drenici, sa ovom drugim delom pripada Drenici. Prema tome nikakve mogućnosti. Drugim rečima, Tito je njima poklonio opštine koje nikad nisu bile Kosovo, Leposavić. A ne, to je već posle. 45. Nema kako, 45. nego 57. ili 8. Tako. Te četiri opštine on tada pripaja kad je Stambolić bio ministar za poljoprivredu. Petar Stambolić. Da bi zapravo Albanci imali veći prostor, veću teritoriju, je li tako? Obrazloženje tako nije bilo, ali niko nije ulazio u obrazloženje, nego je da mi pripojimo. Dobro, Srbija je skraćena u svakom slučaju. Pa to je suština. Da. Zašto je to iz nekog lako dat toliki prostor? Kako je to moguće? Ja koji sam odrastao dole, mi smo znali uvek da Mitrovica nije Kosovo. Nikad. Moj sin se rodio u Mitrovicu jer nije, da ne bude na Kosovo, po znacima. Da. Moj sin, ovaj, koga su bili ovoga mog, koga u kući su ga bili, ne sam u kući, on se rodio tu. Prema tome to nikakve veze nema. Ova granica, slušajte me, ovo je najvažnije da znate što ću sad kazati. Ovo što je uradila Nemačka, odnosno fašistička Italija 1943. godine, pa nacistička Nemačka potvrdila, ovo gde je na Ibru ova granica, to je njihova granica. To je dotle je sezala velika Albanija. Dotle je sezala. Ovo proširenje, to je, pazite, neko je duboko mislio da se sprda s nama, da nam dava naše za naše. Da. Naše za naše da nam dava. Pa evo, ustupili smo vam.
Neko je duboko mislio. Sad ja vam postavljam jedno elementarno pitanje. Šta mislite? Kad se povukla vojska i policija i išlo sve to kako išlo, došlo do Mitrovice i tu pokojni Ivanović, koji jeste bio sa jednom grupom ljudi koji je hteo da zaštiti deo ljudi koji su bežali. Imao je hrabrost, ja odlično sam ga znao i tako dalje, mnogo mu pomagao. On sa grupom stao je tu. Šta mislite da je odbranio tako na navalu? Da. Pa nemoj da se sprdamo. Dakle, sve to... Nemojte da se sprdamo. To je neko duboko razmišljao. Isplanirao. Pa, znate, povukao se Milošević. Pazite, povukao se Milošević. Jer su ga izdali Rusi. Znam ja tu priču celu. Evo sada dolazimo do nekih detalja. Znam je ja. Dobro je znam. On nije imao nikog, Milošević. Ma Milošević su izdali Srbi. Ma Miloševiće su izdali Srbi. On je meni kazao ovo što ću ja vama, javnosti da kažem. On je meni kazao to. Kazao i Momiru Bulatoviću. Petu kolonu mi imamo ovdje. On je to meni kazao. Ti kaže mi, ti gledaš u Srbe idealno, meni kaže. Ti Rašo idealno gledaš u Srbe. Mi imamo petu kolonu koja će nas izdati ovdje u sred Beograda, tu je problem. Evo, časno vam reč dava. Da, ako su, da, Srbi po rođenju, ali ti to isti po opredelenju. Ali imate vi jednu sjajnu sintagmu, pošto vidim da volite Srbe. Ja sam zaljubljena u Srbiju, srpski narod, u sve ove nedostatke. Ali vi to lepo kažete, to da smo istorijski narod, pa kontinuitet crkva. I vi kažete, kad je naš car Dušan vladao zakonom, njihovi su maljevima zavodili pravdu. E sad, to je nešto što nam uliva neku veru, da što bi rekao pesnik, nije sve propalo kad propalo sve, pa tako i naravno čvorište naše državnosti, seme iz koga smo svi potekli, Kosovo i Metohija, bez obzira, mislim, to je naše stablo, bez obzira gde su grane i gde mi živimo, to je naša, da kažem, zavetna zemlja, odakle smo svi potekli. Ja nikad, naravno, mogu da otmu neko vreme, pa ćemo vratiti, ali ja nikad u tom smislu nisam pesimista. Imamo još par minuta. Šta bi bio, prosto šta vi mislite, eto vreme, protrčali smo kroz vaš život, kroz život Srba, objasnili koliko je to jedna kompleksna, teška borba, koliko su uključeni stranci, međunarodni faktor, koliko su to neki mnogo pametni ljudi zlobni u nekim laboratorijama, sve do tančina izmerili, uradili, jer naravno oni misle na 100-200 godina. Ali šta je ono što vas drži u veri da nije sve propalo kad propalo sve? Imajući u vidu i crkve i napade i naše dečane i manastire na Kosovu. Šta kažete? Znate nešto što želim da vam kažem, zaista. Ima nešto bez čega se ne može ostati. I to se u datom trenutku, to će samo po sebi da reši pitanje. Ja ću vam kazati jedan znameniti slučaj koji se desio na Cetinju. Jedan od izdaje je bila, u prilogove izdaje, da kažem, izdaje je bila, ali u njim izdajnici, u narodu nisu bili svi izdajnici, između ostalog bio učitelj jedan koji je učio decu da su Srbi, da treba, Jovan se zvao. I takve Srbe koji su bili u Crnoj Gori, Nemci i Italijani su skupili u Cetinje da ih streljaju. Doveli su Joleta da ga streljaju. A tu mu je bio otac koji je pre, kako se zove ovo, Mojkovcu ranjen bio. I on gleda svoga sina kako se brani, brani se da ne ide na streljanje. On izlazi ispred mase i kaže sljedeću rečenicu. Pojita, Jole, Sokole, nije to teško. Pogini za Srbiju. Veće drame nema. Koja je sve kazala. Ja vama kažem sljedeće. Mi bez Kosova nećemo ostati. Ja tvrdo u to verujem. Ja tvrdo verujem.
Ja tvrdo verujem i u ovo što se zakleo Vučić na evanđelje i na Miroslavljevo evanđelje i na Ustav. On potiče iz jedne porodice gde on znaju oni šta je to. I on zna. On se brusio na radikalnoj ideologiji koja je stvarala srpstvo. On se brusio u najmlađim godinama, najboljim godinama. Ne može on da izgubi sve to. On to i sebe ne može da izgubi. Bez obzira što lavira, muči se, nastaje i tako dalje i tako dalje. Znajući ja to, ja duboko verujem da on ne sme da prekorači ono što ne sme. Jer duboko vam kažem ovo što ću sada da kažem. Kosovsku anatemu niko nije izbegao. Nimalo nije slučajno što ću sad ovo da vam kažem. Narod je znao, a ja vam sad iz papira koji iz turskih dokumenata govorim ovo što ću vam kazati. Vukov otac je bio komandant, odnosno glavni šef Drenice. I on je znao da je to, da je Goleš njegov. Murat svom imamu kaže, neće svi doći. Otiće za Goleš. Da, ono, kao zaveo ga za Goleš planinu, to što često... Pa to uopšte nije fraza. Ja to čitam u dokumentaciji koju sam napisao u knjizi. Prema tome, izdaja se... On je nagrađen izdajom. On je uništen. Njegova dva sina su oslepljena. Oslepljena su njegova dva sina. Isto je prošao tako Miloš Obrenović. Isto je prošao tako Miloš Obrenović. Ovo ću da iskoristim da vam kažem sam. Apropo ovome što sledi za Kosovo. Na jednom isto tako okruglom stolu ja sam postavio pitanje, govori se, znate, sve je mnogo Miloš Obrenović je važniji od Karađorđa i tako dalje i tako dalje. A Napoleon imao osnovni zadatak da ubije Karađorđa. Njemu je zadatak bio. Ja sam, slušajući to da je koliko on bolji, čuto dokle su me pitali. I onda sam ih pitao sledeće i vas pita. Kako se zove, kažem, ovaj spomenik na Trgu Republike? Zatekao sam ih. Zatekao sam ih. Mnogi i ne znaju da li je Milan ili Mihajlo, da li je Milan ili Mihajlo. Mnogi ne znaju. Ali svi znaju jedno. Znate i vi ćutiš. Kod konja. Kod konja je to. Da, to su ljudi naše kulture. Ne, ne, slušajte me. Šta je to poruka? Narod je hteo i svesti da ih izbaci. I svesti svoje da ih izbaci, da ne budu u svesti. E sad, nažalost, moram, profesore, evo, javljaju nam. U redu. Toko Miloša, mislim, Miloš je digao drugi srpski ustanak, pa se borio, pa je proširio zemlju. Jeste, ja imam prave podatke da znam. Da, jeste, to su... Imam i tu nagradu, ja imam njegovu nagradu od paša. Oni vrlo često izlupotrebljavaju. On je nosio sablju i borio se. Jeste. Ali do duše imao je državu koju mu je Karađorđe pre toga ostavio. Da, da. Ja vama predlažim, izvinjam se što kažem tako, ja vama, da se ponovo vidimo i da zapravo razgovaramo o onom što smo planirali. A to je nešto što ulazi u deo istorije, ali htela sam, evo, da nam ispričate vašu priču kao primer. Kao primer našim gledalcima, kad misle da je sve propalo, nije. Postoji uvek zračak neke svetlosti. Vaša priča je zapravo primjer šta sve jedan istinski intelektualac može da uradi za sopstveni narod. Hvala vam puno, bilo mi je zadovoljstvo i čast što ste bili gost. Hvala i vama, poštovani gledalci. Bio je ovo profesor Papović, legendarni profesor Papović. Gledajte nas, ako niste od početka u repriznom terminu, to je nedelja 18.00, ponedeljak 7.30, utorak 13.00. Ostanite i dalje uz naš program i se vidimo za 7 dana. Prijatno i doviđenje.